Jedan od trenutno najčitanijih domaćih pisaca mlađe generacije, Andrija Terzić, autor romana Plivač i Preko puta istina, promovisao je svoja dva romana velikom broju mladih Novopazaraca koji su foaje kulturnog centra ispunili do poslednjeg mesta. Terzić je govorio o razvojnom putu njegova dva romana kao i o tome šta je to u njegovim delima zbog koga ga ljubitelji pisane reči vole ne samo u Srbiji i regionu, već i u Kini i Americi. Talentovani pisac je bio prijatno iznenađen zainteresovanošću publike, iako je, kako kaže, znao da u Novom Pazaru ima dosta poštovalaca njegovog rada. Istakao je da je iskrenost u njegova dva dosadašnja romana, koji su autobiografski, ključna za uspeh i prodaju više od 40.000 primeraka ova dela. A mislim da je iskrenost nešto što će sigurno za 20 godina prodavati na pijacu kao ekskluzivna roba i smatram da svako ko pruži iskrenost zakupljuje pažnju i to vam je kao ono nekad u cirkusu kad igra mečka, pa danas kad je čovjek iskren, onda ljudi stanu i gledaju, pa hoće da vide, pa neko ga iznenadi, pa neko hoće da zaviri, onda je to, zato je toliko knjiga i otišlo, toliko knjiga otišlo u ruke ljudi i to je sjajno, naravno, ne zbog, znači zbog čitave te priče, a takođe ta putovanja i to smo već pričali, mislim da su ljudi željni putovanja ili jedni su željni, drugi vole da putuju i onda ih ona nekako pod jedan kišobran stavlja. To je to. Mislim, ja sam imao to viđenje da je najteže napisati autobiograf, to je bio moj stav od početka, međutim, kasnije sam svestan da je sve što unosiš sebe i čak i fikcija, svaki autor naravno utka u nekog junaka, neki deo autobiografske priče. Ali okej, autobiografiju je teško pisati ako je ono komplet autobiografska, jer moraš da podigneš tog drugog lika, njegov karakter moraš da napraviš boljim i čitav, da ga digneš u zvezde, malo te ne da neto, ne bi ostao mu dužan ili da bi se zamerio ili šta god. Onda se konstantno pravdaš, urednica drugog romana, koja je bila saradnik prvog romana, kaže: Andrija, zašto se ti konstantno pravdaš kroz romane? Ja kažem, ne znam, pa kako mogu profesorku srpskog jezika iz Preko puta istina romana da napišem da ona ima dlakave noge ili ne znam da je kakva god jeste, kako ću izaći pred oči njoj i deci, onda napravim je da je ona sjajna kao neka vila i nekako mi je lakše da napišem da je prelepa i da ima, ne znam, da nosi neki blazer, ono, boje neba i šta god. I onda mi nekako, ono, čisam, a je da sebe napravim da sam manji. I onda mi nekako, to je klasično pravdanje, ali ja ne znam drugačije. Tako da su to najveće mane u romanu, svakako, ali ja ih se ne stidim, mislim da je to ipak veličina. A vidjet ćemo kad bude fikcija,